Za početak hvala na odvojenom vremenu. Ono što smo pričali dok se kamere nisu uključile, vi zaista ne dajete, sad ne mogu da kažem mnogo intervjue, vi ne dajete intervjue. I voleo bih eto na početku, pre nego što pređemo na ono što je predmet našeg razgovora, da mi kažete zašto ste u tom smislu medijski izolovali. Dakle, ima vas svake nedelje na TV-u, gledamo vas, ali zašto ne dajete intervjue? Volim da nastupam onda kada moje mišljenje zaista može da bude relevantno. Dakle, ne pričam o temama koje su neke usput ili koje nisu baš moje teme. Ne trošim minute ni svog ni tuđeg vremena da bi eto tako nešto izjavio. Onda kada zaista postoji prava tema, kada postoji pravi povod, ja se rado odazovem. Nažalost, vrlo često sam na putu jer ovaj posao je onako baš komplikovan, vrlo često. I neki put ljudi zovu, ja bih možda želeo da dam izjavu, želeo bih da dam intervju, ali nisam tu, ne možemo da se uklopimo. Eto, nas dvojica smo se dogovarali, pa boga mi, dosta dugo već, kad će to da bude, kako ćemo da se uklopimo. A i na kraju krajeva, moje lice, ljudi kada vide, očekuju da čuju nešto što je možda korisno. Neću da kažem pametno, pre svega korisno. Ako ga stalno vide negde, iz početka, onda se to lice potroši i onda ta pažnja koju ja prikupim od publike više ne mogu da dobijem. I onda zapravo ključni kapital koji imam, to je poverenje ljudi i to je ta pažnja koju mogu nekako da dobijem kada nešto želim da im kažem, onda više nema. Ono što je zanimljivo, ljudi sada gledaju svake nedelje ono što je zapravo finalni proizvod, ali taj finalni proizvod je rezultat nekog rada koji je počeo mnogo pre nego što ste i vi mislili da se bavite ovim. Vaš zapravo ideja je bila u vojnoj industriji, jel' tako? Vi ste hteli time da se bavite. Da, jeste, to sam izjavio ne tako davno, prvi put kod mog velikog prijatelja na jednom YouTube kanalu. San je u suštini tehnički. Dakle, ja volim tehniku. Ali u to vreme, kada sam bio dosta mlađi, zaista postoje san da se bavim projektovanjem naoružanja. Jugoslavija imala zaista moćnu vojnu industriju i bio sam kao klinac prisutan na mnogo mesta gde sam mogao da se družim sa opremom, sa ljudima koji su to razvijali, sa onima koji su stajali za tih svih projekata i mene to sve fasciniralo. I, nažalost, to se sve izjelovilo jer znamo kako se Jugoslavija raspala, znamo šta se događalo i baš u tom nekom ključnom periodu kada je trebalo da krenem tim putem, tada su najgore ratovi bili i jednostavno sam to napustio. Mada Mirko mi pokazuje neku drugu stranu, ja sam 93. zapravo prvi put otišao na sajam automobila u Frankfurt, dakle jednu veliku izložbu, tada najveću izložbu na svetu, išao sam da pomognem ocu, a ujedno je i to bilo neki način školovanja da mi on pokaže kako bi to moj posao mogao da izgleda ako mi se svidi. Od 93. od danas ja to nisam prestao, tako da saberite koliko je to godine radnog staža. E, to mi zanima, te godine, ajde kažem, ne baš 90. ali od 91. već kreće to kuvanje u Jugoslaviji i tako dalje. Vi još uvek niste otišli na taj prvi vaš sajam da pomognete ocu. Dakle, šta se umeđu vremenu kod vas kao kod mladog čoveka dešava, jer vidite da se već zemlja raspada? Koje su dileme, dakle, jer i dalje držite taj svoj neki kurs, ja želim time da se bavim, i da li razmišljate da li ću ja uopšte bilo čime moći da se bavim, jer znamo šta je usledilo i 91. i 92. i 93. da ne pričam. Suviše sam ja mlad bio u tom trenutku da je mogao da imam tako daleko sežno razmišljanje. Kada bi se to danas, ne da je Bože, događalo, onda bi mogao da se posvetim tome da vidimo šta će biti sledeći korak. Bilo nekog straha? Tada sam ja bio suviše mlad da bi znao šta sve može da se izrodi iz toga i ok, pratili su mi svi to, ali ja sam tada bavio sportom, maratonac, dugoprugaš, u Crvenoj zvezdi sam trenirao, takmičio se, spremao sam za nešto što ja volim, bavio sam se gomilom hobija i mene to okupiralo i ja sam računao jednog dana kad dođe moj trenutak da ću moći da ga iskoristim, ali u tom trenutku, sa toliko malo godina, čoveku je sve mnogo lepše i ružičastije nego realno. E sad, ta 93. kao prekretnica, sigurno nije bilo lako od te 93. pod sankcijama. Kako ste... Nije bilo lako. Za nemačku vizu čekali smo po 7-8 sati u redu ispred ambasade. Jednom smo čak u Švajcarskoj bili poluilegalno. Dakle, nisu mogli da dobijemo vizu u Švajcarskoj da bi otišao na sajam u Ženevi, ali smo dobili francusku vizu, pa smo onda zapravo došli do Ženeve kao da idemo u Francusku na skijanje. I boravili na sajmu u hotelu da nas niko nigde ne sretne osim na samom sajmu, pa onda otišli za Francusku da izađemo i da se vratimo nazad da bi ponovo se vratili kući. Tako bilo raznih kombinacija da bi se to sve desilo, dakle bilo mnogo komplikovano. Neki naši prijatelji i ljudi koji su iz posla
93. 94. 95. kada se sretnemo na sajmu automobila, nas gledaju, pa kažu, otkud vi ovde? Samo što nas ne pitaju gde vam je uniforma i gde vam je nož u zubima. Ali preživjelo se sve to i profesionalizam je uvek ostao na ceni i na kraju krajeva danas znamo šta je rezultat. Da, ali to sam htio da vas pitam, je li bilo neke poteškoće, baš zato što dolazite sa ovih prostora, konkretno iz Srbije, kada treba da odete preko, a to su te 90. Bilo je mnogo, da. I danas ih ima. Mi smo nebitno tržište. Dakle, mi smo možda sebi bitni ovde, ali mi smo na evropskom ili svetskom nivou potpuno nevažni. U autoindustriji. I da bi novinar koji ovde živi i radi dobio dobru priču tamo i takmičio se na istoj osnovi kao novinar iz Velike Britanije ili iz Nemačke ili iz Francuske, mora da ima mnogo više snage, mnogo više veza i da uloži mnogo više truda, desetinama puta više truda da bi dobio isto. I mi danas kada emitujemo nešto na ekranu što je na svetskom nivou ekskluzive, otprilike u isto vreme kad je ostaje na planeti. Ljudi treba da znaju da su mi uložili 50 puta više energije da bi se to desilo. Jer ova zemlja, sa ovoliko malo prodatih novih automobila, sa ovoliko malo kupaca, tamo negdje nebitna. I onda se nama ne posvećuje pažnja, ne postoje budžeti, ne postoje mesta na prezentacijama, ne postoje zapravo nikakve mogućnosti da mi budemo tamo gde se stvari događaju. I emisija Sat je godinama uspela da to preživi i dan danas uspemo da se nađemo na pravim mestima u pravo vreme, ali je potrebno 50 puta više rada nego nekome sa zapada, jer moramo da dokažemo da mi kao ljudi pre svega vredimo i da naš profesionalizam, proizvod koji mi stavimo na ekran ili na stranice časopisa, je jednak ili bolje kvaliteta nego neki zapad, da bi rekli, dobro, vi zaslužujete da budete tu. Dakle, nismo tamo zbog tržišta, jer smo kao tržište suviše mali, nego smo tamo zbog svog ličnog imena i prezimena. Ja sam, zahvaljujući tome, 5 godina bio direktor videoprodukcije italijanskog Quattro Rotea. Dakle, ja sam vodio kompletno snimanje svih video sadržaja italijanskih Quattro Rotea, jedan od 2 najstarija časopisa automobilska na svetu. Ali to ime i prezime. Da, a ovde je dosta teško zbog mentaliteta našeg da se tako otvoreno kaže da smo mi u nečemu nebitni, da smo u nečemu ali jesmo. Mali. Ali da. Kada se proda u Srbiji godišnje novih 20.000 automobila, 25.000 automobila, u odnosu na bilo koju zemlju kad krenemo tamo na zapad, preskočimo Bosnu i Hercegovinu i krenemo dalje, mi smo duplo, 3 puta, 5 puta, 10 puta manji. Broj kupaca je dovoljno mali, da onda proizvođači automobila ne žele da se bave ovim tržištem na pravi način. I onda smo prepušteni lokalnim uvoznicima i njihovom lokalnom osjećaju za, kako to kažu, dok nam prodam, jel tako? Dobijam 2 ovoga, prodao sam 2 onoga i gotovo. Mene zanima da se bavim razvojem brenda, razvojem pozicije, razvojem svesti, zato što, eto, nije bitno koji je brend upitan, ali direktor tog brenda za Srbiju meni kaže, Mladene, ali ja znam sve moje kupce po imenu i prezimenu. O čemu mi pričamo? Tako da, nažalost, treba nam mnogo više rada da bi bili to što jesmo. A kada je kod priznanja reč, jer ste i tu dobijali pre Napolju priznanje nego ovde u sopstvenoj zemlji za rad? Ne mogu to da izmerim baš tako. Svakako emisija Sat je izuzetno poštovana u Srbiji. Revije Sat Plus takođe i sva druga izdanja koje mi ovde proizvodimo. Dakle, zaista ljudi umeju da prepoznaju to, umeju da cene, pohvale ne izostaju, dobra volja prema tome što mi radimo, čak i razumevanje za neke stvari koje nismo radili kako treba. Ljudi shvataju da, eto, ponekad ne može sve da bude savršeno. Dakle, to ne mogu da kažem da ne postoji. A opet, s druge strane, neke situacije na zapadu koje su nam se dogodile su potvrdile da to što mi ovde smatramo da jesmo neko i nešto, da to zaista jesmo, zato što smo tamo napolju dobili priznanje i za kvalitet i za sve ono što smo drugo napravili. To mesto šefa videoprodukcije Quattro Rotea je možda najlepši primer. Dakle, 2004. 5. godina, dakle, mi smo tada uspostavili saradnju sa Quattro Roteom, koji je, kao što rekao, izdavač jednog od 2 najstarija automobilska časopisa na svetu. Tada smo mi rekli, ok, imamo videoprodukciju, snimamo emisije, mi možemo da nam pokažemo šta mi to znamo, kako mi to radimo. Jer pre toga oni su izdavali svake godine jednu tada VHS videokasetu, kasnije DVD, sa testovima, pošto su oni časopis, ipak sa videotestovima automobila i jednogodišnje to izlazilo na kioske da ljudi mogu to da gledaju. Prije nas je to radila britanska jedna ekipa koja je brala 16 članova. Gospođa koja je vlasnica
cele kuće i direktorka rekla je dobro, daće vam šansu da probate. I na probu odlazimo jedan moj kolega i ja, dakle dva klinca, bukvalno klinca. Koliko ste imali tada godine? Pa ne, ovo sad saberem se, ja sam 76. godište, pa govorimo o tome da je 30. godina plus minus jedna. I odlazimo da radimo jedan posao. Svi su nas dočekali nož, pogotovo tadašnji urednik Vatorote, koji rekao što vidi dva klinca umjesto ove ekipe profesionalno 16 ljudi. Nas dvojica smo napravili organizaciju tako da Italijani ne znaju šta mi snijamo, šta mi radimo. Drugo, našli smo se u okruženju koje mi ne poznajemo, dakle, na stazi na kojoj nismo nikad bili, među ljudima koji ne govore ni jedan jezik o kojem mi govorimo, dakle, sve nam je novo, ne znamo pravila, ne znamo šta smemo da uradimo, dokle smemo da se protegnemo. I u toj vrlo nezavidnoj situaciji mi smo snimili, ali nismo pokazali šta je. Imali su mi grešaka, pa danju snijemo, noću pregledamo materijal, pa onda ujutru poradimo pre njih da bi uzeli auto dok oni stignu na posao, mi da popravimo to što smo loše uradili i tako dalje. Ali na kraju, kada smo isporučili video koji je izmontiran, dobili smo posao i radili smo ga 5 godina, naravno u većoj ekipi, više ljudi iz Srbije je tada išao za Italiju, i mi smo praktično 6 meseci boravili u Italiji, 6 meseci boravili u Srbiji, da bi radili za italijanskog gazdu, što bi se reklo. Svi ti videosnimci su posle preko Italijana išli u Španiju, u Rusiju, u Sjedinje američke države, za čuveni Road and Track, mi smo snimali za njih, za automotorno šport smo snimali takođe mi, tako što snimamo Italijanima, oni dalje prodaju taj materijal. Posle 5 godina su tražili da radimo više, da budemo 8-9 meseci u Italiji. Nažalost, to nije moglo jer nismo EU, ne možemo da dobijemo radnu dozvolu tako lako i drugo znači da bi da ovde neke stvari moramo da upropastimo. Mi smo se zahvalili na ukazanom poverenju i rekli smo, ok, sad to više ne možemo. Ostali smo partnerima i danas radimo svašta zajedno, ali nismo mogli da ispunimo više. Jedan takođe dobar primer, ja sam 2017. godine bio sportski direktor najveće Mazdine dilerske konferencije ikada. Dobio sam na raspolaganje u blizini Moskve jednu veliku pistu, Moscow Raceway, ili Moskovsko kaljco, kako bi Rusi rekli. 800 gostiju za 5 dana, preko 100 test automobila, ekipu Rusa koji se međusobno ne poznaju i meni zadatak da organizujem konferenciju, aktivnosti, vozačke, sve. Završio se time da sam dobio svako jutro aplauz od pune sale po 200 Rusa, jer smo razgovarali i držali govor na ruskom i da je sve funkcionalno sve perfektno. Nijedna šteta na automobilu, svi gosti zadovoljni. Cela ekipa zadovoljna. Dakle, svi na kraju došli smo do toga da su me zvali da idem za Azerbejdžan da radim, da idem na mnoga druga mesta za njih, za Mazdu, da ja to sve isto ponavljam. Nažalost, ovde moralo ovo da se napusti i ni to nisam prihvatio. To su priznanja zapadnog i u ovom slučaju istočnog sveta, da to što mi znamo, zaista znamo. Da, zato što je tema automobili u Srbiji jednako kao sport. Svi misle da se razumeju i mislim da je to što ste uopšte počeo od vašeg oca koji je to negde pokrenuo, pa vi nastavili. Zapravo to je jedno onako minsko polje, jer ko svako ko gleda, on kaže, pa šta ovo znam, pa ja znam. Dakle, koliko ste se puta suočavali sa tim delom, dakle, tim pritiskom? Svaki dan se suočavamo sa tim. Dakle, sad, danas, svaki dan. Dakle, lako je pritisnuti program na daljinskom, i odgledati nešto i reći, pa dobro, moglo je to drugačije. Evo, naši fudbaleri, kako su prošli, svi imaju ideju kako su mogli bolje. To ne je manjer, tako živimo. I onda čovjek mora da se pomiri sa tim. Ali pritisak je zaista prisutan svaki dan. Pritisak pre svega da budemo bolji nego što smo bili juče, u uslovima koji nisu idealni. Vrlo jednostavno. Evo, mi se dogovorimo za razgovor. Organizuje se cela ekipa, urednik odobri da će to da se emituje, sve je spremno. Ali ja kao sagovornik otkažem u poslednjem trenutku ili se razbolim, ili snimatelji ne dođu na posao jer imaju sa zdravljem problema. Nas niko ne pita. Mi moramo u nedelju da budemo na programu. Zdravi, bolesni, puni para, bez para, sa svim ljudima, bez ljudi, nikog ne zanima. I onda ljudi ne razumeju da to što mi kada emitujemo je zapravo uvek jedan veliki kompromis. Šta su mi želeli, a šta je u datom trenutku moglo da se uradi. Obezbedimo najekskluzivniji skupoceni auto kakav u krugu od 1000 km niko od novinara nije vozio. I te auto se na dan snimanja pokvari. I mi možemo da snimimo nešto, ali ne na one načine koji smo hteli, da izmerimo sad koliko je brz na krugu, da neki test uradimo dodatnije. Onda možemo da donesemo samo lepu sliku, ali ne možemo sve. I onda kad emitujemo, ljudi kažu, pa niste još i to.
možda nije moglo. Da smo na zapadu, možda bi imali dva takva auta ili tri. Možda bi imali 10 dana da bude kod nas, pa okej, nismo snimili danas, snimit ćemo sutra. Mi radimo gde radimo i onda nemamo te uslove. Ali mene zanima ljudski kako se nosite s tim. Dakle, upravo to, obezbedili ste ekskluzivo, eto, dali ste primer. Super auto, sve, imate ograničeno vreme koliko može da bude kod vas. I desi da se pokvari. Kako, šta, se iznervirate? Da, ali moja mana velika životna, a s jedne strane ispadne ponekad i prednost baš u takvim trenucima, ja ne volim da živim bez plana. Sve možemo da radimo u životu, ali niko ne može da dođe kod meni i kaže pa dobro, bit će kako bude. Tog sekunda ja poludim. To će reći, imam uvek ideju, a šta ako ovo, šta ćemo mi da uradimo? Nije taj plan uvek spasonosan, on nije uvek genijalno rešenje, ali čovjek ako se sprema, ako predviđa šta je moglo da bude, onda će barem u datom trenutku biti proaktivan. Neće ostati smrznuti i reći pa sad ne možemo ništa. Uvek imamo ideju gde dalje. I onda je to ponekad spašavanje ili ponekad imamo pravo rešenje zato što smo se spremali i rekli dobro, ako se to desi, sad ćemo da utrčimo s nečim drugim. Ali planiranje, to je ključ našeg posla. Mi ne bi mogli da emitujemo 52 premijerne emisije godišnje, znači svake nedelje, bez pauze, da nemamo da planiramo. Dakle, da ne umemo da planiramo. Ono što je, ja mislim, po čemu ste najpoznatiji, to je ta Sat patrola. I ajde, ja bih voleo da malo otkrijemo, ne samo došao bi na tu temu šta se dešava iza kulisa, što bi se reklo, ali uopšte kako se došlo na ideju da se napravi nešto što je se posle zove Sat patrola. Dakle, kako ste došli na ideju, ajde da sednemo u kola i da pokažemo ljudima kako se stiže do tog i tog mesta, da ne znam, da im olakšamo. Da. Naziv patrola i ceo te koncept je originalni Mirko proizvod. Dakle, on je to davnih godina osmislio kao ideju u kojoj je rekao, ok, kako mi da uradimo nešto što jeste reportaža, što je neki način i putopis, ali je pre svega uputstvo za upotrebu. Dakle, ljudima koji nisu svaki dan na putu, da im olakšamo, da im učinimo udobnim, da nas ne zovu i da pitaju, e, a kako je tamo? Evo, sad ćemo napraviti emisiju da im pokažemo kako je negde. I prva patrola kada treba bude snimana, tada je Mirko radio još na RTS-u i svi su bili protiv toga. Zato što je objašnjenje bilo šta će ljudima patrola kad imaju autokartu, svi znaju kako se stiže do Crne Gore. I mi dan danas imamo slična pitanja na društvenim mrežama, šta će nam to pouključiti navigaciju, ona me dovede. S jedne strane, ako se posmatra vrlo usko ovako, to je istina. Ali patrola nema zadatak da pokaže čovjeku gde je levo, gde je desno. Tu će se ljudi snaći, pratit će putokaze, pitat će nekoga. Patrola ima zadatak da bude na neki način dobar prijatelj. Dakle, evo, vi ste otputovali pre mene i vratili se nas, da ja sad treba da im. Kažem, daj reci mi nešto bitno. I danas dvojica se ispričamo, to je patrola. Samo što mi ekranizujemo. Dakle, dajemo ljudima alat za putovanje. Da oni koji nisu svaki dan u automobilu, koji ne putuju svaki dan stotine kilometara, nego do jednom ili dva put godišnje negde tako daleko, da im stvari učinimo jasnijim, da im učinimo bezbednijim, da se oni osjećaju mirnije jer idu upoznato. Čega se ljudi najviše plaše? Deca se plaše mraka. Zašto? To što ne znaju šta je u mraku, njihova mašta rodi ko zna šta. Tako je čovjek, kada krene na put koji ne poznaje, on ide u jednu situaciju koja je nova i onda je pitanje da li će se svuda snaći, da li će svaki problem moći da reši. Patrola ima zadatak da oslobodi ljude. Da i one koji jednom u 5 godina negde odu, da ih učini iskusnim putnicima. To je patrola. I kad je bila prva? Sad je to bilo, moga mi pre 27 godina ima da je prva patrola. I svake godine se snimi 5 letnjih i 3 zimske, pa sad računaj. Koliko je to kilometara? Kako ste ih ubedili da je to? Mislim, jer to, posebno RTS koji je jedan sistem ogroman i koji se teško... Tako što čovjek uradi i pokaže da valja. I dan danas se tako stvar radi. Dakle, uradimo i pokažemo da valja. Pokažemo zato što ljudi reaguju pozitivno, zato što traže još, zato što kažu sviđa nam se ovo ili popravite još ovo i sviđa nam se još više. Dakle, najbolji metod ubeđivanja jeste da čovjek veruje u to što radi, zaista ga uradi, uradi ga najbolje što može i pokaže, izmerimo da li je to uspešno. To je jedna od stvari koju ja stalno pomenjam. Mi možemo da se raspravljamo ko je popularniji, ko je gledaniji, ko je lepši, koga ljudi više vole, ali na kraju kraja sve može da se izmeri. Postoje brojke koje to pokazuju. Hajde da stavimo brojke i nastoji da kažemo ili nešto je dobro ili nije dobro. I opet se vraćamo na planiranje. Ako je nešto dobro, mi onda planiramo kako da toga radimo više. Ako nešto nije dobro, kažemo probali smo više, nećemo. Ono što sam ja slušao u tom malobrojnom
broju intervjua koji ste dali, spomenuli ste sad patrolu do Albanije i nekako se lako prešlo preko toga, a ja ne volim da se oko bitnih tema lako prelazi, a to je onaj deo gde ste vi rekli da ste i vi i vaša porodica trpeli zbog toga i to je stvarno nekako, eto, pretrčalo se, a ja ne bi da se pretrči, zato što to nosi jednu, po meni, jedan background koji i ovde opet se vraćamo na naš mentalitet i na našu prirodu i šta mi razumemo i ne razumemo. Dakle, ajde da zaista razjasnimo. Vi ste jednom uradili tu patrolu, je li tako? Mi smo u svemu lideri u ovoj našoj oblasti. Pokušamo da uradimo stvari prvi, pre ostalih. Da osetimo da li je došlo pravo vreme, da li je taj trend počeo i da budemo tu prvi. Kao sad sa električnim automobilima. Ljudi kažu, pa to ne možemo sad da kupimo. Taj trend dolazi ekspresno. I mi sad se bavimo temom, jer želimo da imamo i znanje, i iskustvo, i da pokažemo da to jesmo mi, da se ljudi nama obrate kao relevantnom izvoru. Slična je stvar bila i sa Albanijom. Dakle, mi smo 2018. godine razmišljali o tome da li je sad pravi trenutak, zato što počeli su naši turisti da idu, počeli su neke agencije nešto nude. Ja lično imam tamo prijatelja svojih koji su dole po obali, koji drže smeštaje neke i koji kažu, slušajte, evo počeo se razvija. MSC, čuvena brodarska kompanija, počela da pristaje u Sarandu, na okviru svojih krstarenja po Mediteranu. Dakle, krenula Albanija da živi taj turistički život. I mi smo tada rekli, ajde da napravimo nešto, to neće biti samo do Albanije, zato što smo se plašili reakcije i kako će to da ispadne na kraju krajeva. Mi imamo 8 nedelja, letnje sezone, one najvažnije, da snimimo 5 patrole, ne možemo da se igramo, da snimimo neku patrolu fore radi, to je jako skupo, jako komplikovano, puno vremena potrošimo da bi probali samo. I onda smo patrolu do Albanije spojili u suštini sa našim putom do Igumenice, odnosno patrolom do Krfa. Pa smo taj krak napravili gore prema Sarandi i pokazali smo kako tamo izgleda obala, kako izgleda u hoteli, koje su cene, kako izgleda. Znači, na neki način ste ipak upipavali reakcije. Znači, mi smo uradili nešto, zvali smo čak i naslov, kada se gleda najava za emisiju, zvao se patrola iznenađenja, da ne bi došli u lošu situaciju. Predviđali smo šta može da se desi. Nažalost, desilo se baš sve to što smo predviđali. Dakle, kada je patrola emitovana, toliko vulgarnosti, toliko grubih reči, toliko strašnih izjava, koje ne mogu čovjeka da ne pogode. Ljudi kažu, pa nemoj to da čitaš. Ako neko o vama govori najružnije stvari, iznova, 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 ne postoje čovjek koga to neće pogoditi. Ne postoji kamen od čovjeka. I mi dođemo... Da vas neko vređao, da. Vas lično, da. Ne znam, pominjamo porodicu, zato što ste vi napravili patrolu dobro. Tako je, tako je. Ali ja sad ne želim da ponovim ne, to. Ne, morate da ponovim, ali meni to nije jasno. I kap u čaši koja kaže ovako, naše kolege, moja deca i tako dalje, dožive to isto na ulici. Od ljudi koji sretnu, koji znaju gde rade. I kaže, da Bog da ti ovo zato što promoviš šiptarski turizam. I tako, znači ja sad zaista ono, vrlo mi je mučno da te rečenice vratim nazad. Ali kad ja doživim toliku torturu, a onaj deo publike koji je možda zadovoljan proizvodom se ne javi pa da kaže alo, nemojte ljudi, mislim, ovo je zanimljivo gledati, nego oni pristojni odćute, a samo se nepristojni vide. Ja onda razmislim vrlo jednostavno. Da li ja želim sebi da to priuštim svake godine i zašto bi to radio? Odgovor na prvo pitanje, ne želim. A zašto bi to radio? Da bi jedan broj gledalaca bio srećan što sam ja to napravio i lakše otputovao. Ja ugrožavam bezbednost sebe i svoje porodice. Pa to nije vredno toga, ipak samo posao. Nismo u ratnom stanju. Ne moram to da radim. Mi smo privatna firma i mi živimo od novca koji sami zaradimo. I moramo da gledamo šta je sutra. Ovde živi od ovog posla 60 porodica. Ti 60 porodica su moja odgovornost. Ako ja činim loše poteze, oni ostaju bez posla. Loš potez bio da insistira na tome. I Albanija se razradila među vremenom. Puno naših ljudi je za vreme onog najtežeg 2020. COVID, kad je udario sve, išlo baš tamo. I pitali su kad ćete? Možda uskoro, a možda nikad. Vidjet ćemo. Jer ako treba ponovo da doživim i da kaže, eto, ti za državne pare šiptarima daješ reklamu, to su strašne stvari. Tamo žive ljudi, ko što žive od ljudi. Ja tamo ljudi puno poznajem, to su moji prijatelji. Koji imaju neke poslove, koji ovde sarađuju s nama. Normalni ljudi koji mi. Iste probleme koji mi. Ista htenja koji mi.
I naši ljudi idu i troše tamo novac. Samo meni je zabranjeno da o tome pričam zato što sam na RTS-u. Zato što promovišem. Mi smo tako sa Patronom do Hrvatske. U radari smo bili, pa smo doživjeli katastrofu, pa smo malo sačekali. Sad je recimo ove godine Patrol do Istre prošlo mnogo dobro. To je jedno od najgledanijih Patrola u posljednjih 5 godina. I na YouTube-u i na ekranu. Ali spomenuli ste, zato što ste na RTS-u, mislite da ne bi takva vrsta neprijatnosti bila da ste bili na nekom komercijalnom... Verovatno da ne. Verovatno da ne. Šta kao vi sad, mama se nabacuje osjećaj odgovornosti i patriotizma? Šta ljudi imaju, ne, ljudi imaju utisak da mi živimo od njihove pretplate. Oni plaćaju RTS i mi živimo od njihove pretplate. Vrlo pogrešno. Nama RTS ne plaća ni jedan jedini dinar. Mi živimo od prodaje reklama koje su unutar emisije, reklamni blok, to mi prodamo i to su naše pare. RTS dobije emisiju besplatno, odnosno oni nama fakturišu reklame, mi njima fakturišu emisiju, prebijemo to jedan na jedan, znači oni dobiju džabe, mi dobijemo reklame koje mi možemo da prodamo. Znači, dinar od pretplate ne ide nama, ali ljudi gledaju jer oni plaćaju pretplatu, šta oni žele da vide na ekranu. I ja ih potpuno razumem, ali ne razumem način komunikacije. Način komunikacije koji ti kune mrtvog oca i sve ostalo, zašto si ti to radio? Jel ti se ne sviđa, druže? Prebaci program. E pa to je taj lični segment o kome, ovaj, mislim, eto, ako niste imali dovoljno godina da onaj užas možete da vidite koji nam se sprema 90-ih, ovaj užas sada sa ovim godinama vidite, iako nismo u 90-im. Ali mislim da je klima vrlo slična u nekim segmentima. Da se razumemo, moja rodbina koja je iz Krajine, moja rodbina koja je iz Bosne, više niko nije tamo. Mnogi nisu živi, mnogi su po Holandiji, Americi i tako dalje. Dakle, ja znam vrlo dobro kako to izgleda. Ali, jednom rat mora da se završi. Koliko decenija treba da prođe dok ne počnemo da živimo? Ja ne propagiram ni ovo ni ono. Ja pravim alat za putovanje. Zašto? Jer tamo naši ljudi idu. Da li je neko rekao nekom komšiji što se tiše u Albaniju? Što onda problem da ja to radim? Mi smo recimo spremali da imamo patrolu preko Kosova, zato što je to najkraći put. A onda smo shvatili iz reakcije ljudi tokom pripreme da ako na Kosovo ne odemo da obiđemo srpske manastire, onda ne možemo da radimo patrolu. A patrola ne može da traje 15 dana. E onda dođemo do toga da kažemo ok, ajde da uradimo, ajde da samo manastire. Onda ne možemo da dobijemo dozvolu za snimanje. Jer mi od svake države gde idemo tražimo dozvolu za snimanje na javnom mestu, tražimo garancije bezbednosti. Od tamo administracije privremene, da ih tako nazovemo, ne možemo da dobijemo ništa napismeno. Ja ne želim da ugrožam živote moje ekipe. Ne mora ništa se desi. Dosta da neko razbije staklo na auto. Ja moram taj auto da vratim u vozniku i da pravdam to staklo koje je razbijeno. Da ga ja platim posle. Zašto bi to radio? Zato ne držimo se tema kojima možemo da pristupimo normalno, da niko neće da nam odrubi glavu, gde možemo da živimo kao i svaki drugi čovek, gde možemo da radimo svoj posao kao i svaki drugi čovek i nemamo razloga da ulazimo u konflikt sa nekim. Dakle, još ćete vi sad doći u situaciju da morate se pravdati. Pa da, ja se upravo pravdam, pogozna koji put, da, mislim, da, tačno to. Jer vi niste tražili konflikt, vi ste hteli da napravite rutu da je to pomenute Albanije, da vidite zašto je to ljudi... Pričemu, ja nisam jedini, dakle, posle nas, prošle godine, pretprošle godine, po YouTube kanalima, bilo je, ljudi su išli, snimali su. A ja nisam video tamo komentare koje su nas dočekali. Pa da, zato imam utisak da vam je stavljena ta doza patriotizma, po znacima navoda, kao ta odgovornost koju vi morate da imate, jer se prikazujete na javnom servisu. Znate kako, ja idem patrolu do Koponika napravim i pokažem spomen sobu, odnosno sad to kuće, ali tako, Milunke Savić. Koliko Srba zna ko Milunka Savić? Pa jedan veliki broj, nema pojma. I koliko Srba bilo na Koponiku? A ko je svratio da vidi gde je Milunka Savić rođena i gde je živjela? Niko. To je patriotizam, da pokažem šta mi imamo. Ali meni isto tako patriotizam da tuđu zemlju poštujem i da moje publici pokažem kako oni mogu da tamo da budu poštovani. A da nas neko vređe i ponižava. Nažalost, to se tako ne smatra i to se tako ne gleda. A, jedan dobar primjer, dakle, kako mi posmatramo. Na rukavu svake naše uniforme, pošto naša ekipa ima svoje uniforme, i letnje, i zimske, i tako dalje, stoji srpska zastava i piše Srbija. I mi sa tom zastavom smo bili svuda na svetu, i u Albaniji. I nikada nismo imali ni jedan jedini problem zbog toga. Ljudi znaju šta znači novinar, šta znači profesionalni odnos, šta znači snimanje, šta znači pravljenje reportaže i tako dalje. Samo smo imali problem u sobstvenoj zemlji. E da, vratio bih na nešto što je i predmet takođe rasprava, znam i ovako ranije godine kad sam pričao i komentarisali smo
gledamo sad samo Srbiju, putujete po Srbiji i onda snimate, na primjer, ne znam, ovde možemo da stanemo, ovde možemo da se odmorimo, ovde ovakav smeštaj, ovakav smeštaj. I odmah su teorije zavere. Zašto baš tu? Zašto nisi stao ovde? Pa to ga će uvek biti, pa to je... Ne, dakle, je li to počelo odmah i kad je patrola počela ili se malo su odahnuli pa su krenuli kasnije? Ajde da to stavimo u jedan malo drugi kontekst. Svako kada sudi o nekom drugom, svesno ili nesvesno, polazi od sebe. I onda ljudi kad kažu vi ste to sve naplatili i prodali, to su istini ljudi koji bi bez problema naplatili i prodali sve što rade. Svako svoju reč, zato što je to neka lova, može da se uzme. Ljudi koji su od integriteta, koji znaju šta znači posao koji treba da traje, oni to neće reći. I onda veliki broj ljudi razume da to što smo im preporučili, pogotovo oni koji su bili i videli, zaista vredi preporuke. Ali mesta za preporuku nema stotine. Pojavljuju se novi objekti, pojavljuju se neki drugačiji, ali nisu svi za preporuku. I naša je sloboda da pokažemo ono što smatramo da treba. Ja bi razumeo nekog ko kaže ovo ste preporučili, evo pogledajte, to nije tako. Onda možemo da razgovaramo. Gde smo mi pogrešili i ja bih jako volio da tako raspravu uđem da vidim jer možda smo pogrešili. Ne postoje živ čovjek koji nije pogrešio. Ali ljudi često polaze u oceni drugih od samih sebe. Jer delo je lako. Stao sam kod tebe, uzeo sam malo para, stao sam kod tebe, uzeo sam malo para, svuda sam uzeo para i ja sam dobar. Kad bi se to tako radilo, mi ne bi trebali 32 godine. Negde bi se čulo da smo nekom to naplatili, negde bi postao neki papir o tome, negde bi postao neko smet izađe pred kameru i kaže jeste, meni su tražili pare. Nema. Da, ali oni najvjerojatnije razmišljaju svojih udobnih fotelja, ma koji mu je onda osnov da to radi? Zato što je proizvod ono što je primarno. Cijelina emisije, gledanost. Nas na RTS-u drži gledanost. Pokojni Tijanić, dakle, mi smo se vratili na RTS kada je on postao direktor, jer smo došli sa predlogom, rekli, slušaj, tako i taka stvar, mi nudimo to. I jedna rečenica je tada ostala i do danas je ista ostala i u papirima. Dokle god imamo gledanost, mi jesmo na programu. Kad ne budemo imali rating, mi više nismo na programu. Tačka. I mi se borimo za gledanost. Ne svim sredstvima, pošto nismo reality, ali u najvećoj mogućoj meri. Kako da nas što više ljudi gleda? I onda se teme biraju u skladu sa tim, način obrade teme, možda nisu sve teme svima prijatelji, ti sve ljude zanimaju, ali mi gledamo kako da pokrijemo najširu publiku. I onda kad dođemo do toga da se gleda cijelina, onda oni delovi između, da li smo stali ovde ili onde, mogu da budu bitni samo u sklopu cijeline. Jer, ako neko putuje za Grčku, neće stati posle 50 km vožnje. Staće posle 150 ili 200. I mi onda kažemo, dobro, u toj zoni treba da nađemo objekat koji valja. Pa tu sad nema 300 objekata. I mi kažemo, evo ovde stanite zato što to vredi, jer je to pravo mesto za pauzu. Ako mi stali u svaku kafanu koja postoji usput i kažemo da pokažemo sve, imali bi gomilu nepotrebnih informacija koje ne služe ničemu. Dakle, cijelina je bitna. Kako dobijemo najveći broj ljudi na koje se proizvod odnosi da zaista dobiju nešto što oni žele, a ne pojedinačne male grupe. Da, i hteo bi da one koji to redovno prate uputite kako to deluje iza kulisa, jer slušajući vašeg oca, on je u jednom intervju, to je meni onako dosta vojnički bilo, kao otprilike mi krenemo, sad ću ga ja parafrazirati, krenemo, ne stajemo nigde, dođemo na more, ne okupamo se, vraćamo se nazad, niko otprilike da li smo jeli nešto usput popili i to je to. Jer to zaista tako deluje, dakle... 26, 27 godina patrole, nikada se nismo kupali na more. Što? Nemam vremena. Ali pa kako, ne možete da odvojite malo, barem, kao došli ste, eto. Da bi patrola mogla da se emituje onda kada ljudima korisna. A to je trenutno kada talas turistički kreće na putovanje. Mi moramo da snimimo vrlo blizu tom trenutku. Jer ako ja snimim u aprilu stanje puteva, a neko putuje u junu, više ništa nije isto. Ni radovi na putu, ni signalizacija, ni tu. Ništa više nije isto. U aprilu ne rade hoteli na moru. Nisu otvorene plaže. Znači ja moram da snimim onda kada ljudi putuju. Dobro, ali pripreme kreću logističke mnogo ranije, tako? Da, da, ali kad govorimo o snimanju. Dobro. Ja, znači moram da snimim u 5 do 7, najviše 10 dana pre emitovanja mora da se završi snimanje. Da bi informacija bila validna. To isto vremeno znači da mi ne možemo da provedemo dole 5 dana. Do Grčke se putuje iz 2 dana.
jer snimanje traje jako sporo, zato da bi snimili svaki na lep kadar, da bi pokupili svaku informaciju, da. Jako dugo traje. I mi kada stignemo dole, nemamo dodatni dan za snimanje, ili dva, ili tri. Sljedeći dan se pre podne snimi što se snimi, jer se vrlo dobro isplanira gde idemo, i mi se vozimo nazad. U cugu. Iz Turske 1500 km stignemo nazad u cugu. Zašto? Da bi odmah ušli u montažu, da bi odmah to sređivali, da bi se emitovalo onda kad ljudima treba. Jer, vratit ću se ponovo, nama treba gledanost. Džabe da emitujemo nešto što nikog ne zanima ili onda kad nikog ne zanima. I dođemo do toga da jedna patrola može da se uradi u 3 dana minimalno, znači kraće od toga ne može, optimalno su 4 dana. Koliko vremena ima na licu mesta? Jako malo. Zato što ima puno lokacije koje mora se pokrije. Da bi, evo, baš smo pre neki dan snimali emisiju o ramovima za traktore i bili smo na poljoprivrednom fakultetu u Novom Sadu i jedan od profesora tamo kaže, Mladene, ali toliko mnogo rada za samo tih nekoliko minuta. Rekao, profesore, samo tako može ispadne kvalitet. Da bi na ekranu to delovalo pitko, lako, pa to je to. Gomila kadrova, gomila toga kako se snima, šta se snima, ko je šta doneo, gde je stavio. I mi onda nekoliko sati snimamo nekoliko minuta. Na patroli, mi obično za jedan dan, govorimo ujutru od 7 otprilike, uveče do 7, tih 12 sati, mi možemo da pređemo otprilike 400 km na letnjoj patroli. Pogotovo kad je autoput. Kad nije autoput, kad putujemo magistralom, kad je recimo Crna Gora po oni delovi gde nije autoput, tu se pređe za dan otprilike 250 do 270 km. Toliko se sporo putuje. Jer mi nemamo luksu da se vratimo nazad. Šta to znači? Ja vozim onaj auto prvi i on mjeri kilometražu, da bi ona bila 100% realna. Ja ne mogu da stanem ovde, pa se vratim pa idem još jedan put. Ne možda obračunam posle što sam prešli. I onda da bi bio neki lep kadar, snimatelji moraju da izađu, pa malo da odšetaju, pa podignu drone ili nameste kameru, pa mi prođemo, pa oni došetaju do nas, pa onda negde stanemo, pa nemamo informaciju koja nam treba, pa sad dok nađemo Peru, Žiku, Miku, odgovornog za ovo, za onda dok sad to pokupimo, to sve nešto traje. I na kraju krajeva, da bi video sve to što vidim na kraju krajeva, moram da vozim polako. Dakle, ja ne mogu da u isto vreme razmišljam o tome šta sam rekao kameri, šta sam video, šta treba još da se desi, a da jurim. Moram da vozim polako da bi stigao, vidimo nešto, moramo da imamo dovoljno vremena da stanemo kad smo to videli. Da nas niko iza ne ubije, ako kočimo naglo. Sve to zajedno utiče da se putuje jako polako i se troši mnogo vremena. A pošto hoćemo da emitujemo sad odmah, 2020. godine mi smo bili u Grčkoj kad niko nije. Znači, uspeli smo da prođemo. Ono bilo zatvaranje, otvaranje granica. Mi smo prvi bili tamo jer smo znali šta će se desiti, planirali, gledali. Samo zato što ima malo vremena, samo zato smo to i uspeli. Da smo imali vremena, onda bi otišao, bili dole 5 dana, pa polako, pa sve. I onda više ne bi imali taj aktuelni trenutak kad su naše ljude držali na granici između Grčke i Bugarske. Ali ovo što sam spomenuo, da se logistički to ljudi ne znaju, vi pripremate to mnogo ranije od toga kojim ćete vozilom da idete, jer nije ni sve jedno. To treba da... Vrlo nije sve jedno, da, to je istina. Lokacije patrola, gde ćemo mi putovati, zavisi od toga gde zapravo ljudi uplaćuju aranžmane, a putuju sobstvenim prevozom. Dakle, isključivo od toga. Mi pričamo sa turističkim agencijama, pogotovo pričamo o tokom sajma turizma koji je na početku godine, pa onda dalje diskutujemo da vidimo gde to ljudi plaćaju za svoje letovanje, pa onda gledamo te lokacije, da li smo već nešto uradili od toga, pa da odaberemo one koje možda nismo. Naši ljudi putuju na slična mesta, da se razumemo. I mi onda moramo tu da obradimo baš to. Jer, vraća se na gledanost, patrola mora da bude onakva da se obrati najvećem broju ljudi. Inače, ako se obrati mala grupi koja putuje na Kilimandžaro, to niko neće gledati. I onda kad smo odabrali lokacije, onda ide procedura dobijanja dozvola. Snimanje na javnom mestu, snimanje na mestima koja su zatvorena, za javno smislu mostovi, tuneli, neki muzeji i tako dalje. Pa se onda obratimo, u suštini, ambasadama tih država gde idemo i ne obratimo se samo ciljnoj ambasadi, nego ako prolazimo kroz druge zemlje, moramo da se najavimo. Snimanje graničnog prelaza, snimanje naplatne rampe, za to su potrebne dozvole, jer mi ne možemo da se sakrijemo ispod jakne ovako GoPro stavimo, nego isađemo, napravimo najavu, napravimo priču, pitamo nekog nešto, da bi to sve imali i da bi poštovali državu u koju idemo, što je jako važno, mi se obratimo svim tim. To traje nedeljama. Izbor automobila. Nemamo mi parking pa da kažemo, e, danas ćemo ova dva. Moramo da vidimo šta uvoznici imaju registrovano. Pa onda kod uvoznika želi da nam pozajmi 2 automobila koje su slične kategorije na 2 ili na 3 meseca. Pa onda neko ko je to pristao mora da pristane da ti automobili naprave 10, 12, 15 hiljada kilometara. Svi ti automobili su namenjeni posle prodaje. Niko neće da mi nabijemo kilometražu.
Pa dok nagovorimo nekoga da kaže, slušaj, evo daćemo vam vozilo, pređite tih 10, 12, 15 hiljada kilometara. Pa onda vidimo ko će da podnese trošak goriva. I tako da je, to je sve nedeljamo napred. Kad dođe samo snimanje, tad je gotovo, ta znamo sve unapred. I ta što se reši. Šta je teže, to samo snimanje ili ovo da pripremite unapred? Ovo priprema napred dosadnija, zato što ja ne volim da se bavim birokratijom, ali nažalost vrlo često birokratija. Ljudi kad kažu, što ste išli tim auto? A to što smo samo taj mogli da dobijemo. Druge nema. Da, niste ga nemo bili po boji, sigurno. Da. Isti za volju, ja sam prošle godine izjavio i to je jedna velika promjena i sad ćemo se držati toga. U budući ćemo na Patrolu ići najboljim, najluksuznijim, najskupljim automobilom koje možemo nađemo. Najbezbednijim pre svega. Šta kogod misli o tome. Neko ko putuje jednom godišnje, on putuje na tenane, može da stane, može da izgubi vremena popravku, može šta god hoće. I vrati se nazad. A mi putujemo svake nedelje onako kako neko putuje jednogodišnje. I mi smo pod mnogo većim rizikom da nam se nešto desi. Drugo, mi nemamo vremena da gubimo na probleme sa automobilom. Ljudima je bilo interesantno, kažu, što ne napravite jednom polovnjakom, pa da vidimo kako vi rešavate probleme. Kako rešavamo? Pozovem pomoć na putu i oni mi odvezu do servisa. Ja ga ne popravljam na autoputu. Niti sa novim automobilima to i ko može da uradi. Taj gubitak od nekoliko sati znači da nema patrole. Ona ne može da se snimi, ne može se emititi na vreme. A gledalcu nije donela baš ništa. Ništa korisno. Prošle godine smo imali vrlo lošu sreću da se spojilo nekoliko saobraćajnih nezgoda koje smo videli. U jednom smo za malo i učestvovali, izbjegli smo za malo sreće, malo iskustva. I ja sam odlučio da sada našu ekipu mora čuvati nešto što je najbolje. Što god budemo mogli da dobijemo. Zašto? Treba se vratiti u svoje deci kući. To je ipak samo posao. Neko ko ode u pekaru i peče hleb, on ne očekuje da će imati problem da se vrati svoje deci kući. Neko ko radi u advokatskoj kancelariji, on ode svoje posao i ide svoje deci kući. Zašto bi ja rizikovao moj život? Ali zar nije i tu bilo malo, ajde da kažemo, napada, zluradi komentara, baš oko tih saobraćajnih nesreća? Za jedno je bilo kao prozivke da ste se uplašili, da ste... Jel postoje živ čovjek koji se ne plaši kamiona ovako, koji ide do njega? Ali, shvatate onda moje, znači, ispašće da sam tendenciozan, ali zaista imam utisak da kao, vi treba kao robo da sednete u ta kola, da odradite to baš ono što oni žele, da ne idete na mesta koje oni ne žele, pod uslovima kojima otprilike oni putuju. Lako je biti hrabar iza tastature. Lako je biti profesionalac u svojim snovima. Lako je biti heroj u željama. Ljudi često zaboravljaju da samo se budala ničeg ne plaši. One koji ima iskustva, ko zna šta može se desi, on se i tekako plaši. Ali straha ne parališe, nego mu omogućava da pronađe rešenje da se izvuče iz situacije. Najbolje što može. Mi smo tačno to imali. Nismo bili učesnici nezgode, izvukli smo se, zamarali smo se, izvukli. Čovjek koji sedne da vozi Formulu 1. Ne ostraši. Nije. On samo zna šta su moguće posledice i onda zna kad je došao do limita i koje ne sme da pređe. Samo se budala ničeg ne plaši. Kad smo na toj temi, jer uglavnom ono što se vidi, to je sve lepo i sjajno. Šta je ono najstrašnije što ste doživjeli za sve te godine radeći na terenu? Ne mogu da izdvojem baš šta je najstrašnije, ali uvek nedeljama, mesecima, čak i nekad je duže, u glavi ostaju scene raskomadanih tela, krvavih ljudi, mrtvih po putu, onaj miris krvi na suncu, dakle to je apsolutno nešto ne može se zaboraviti, a mi smo se toga nagledali. Malo te neko da radimo hitne pomoći, nije baš, ali dovoljno smo bili puta bi to videli i to je nešto čovjek ne može da izbriše. I kad je dovoljno puta to video, ne jednom u životu ili video samo o televiziji, onda zna šta mogu biti posljedice. I onda možda čak i nastupa suviše oprezno u nekim mestima. I kakvi smo onda mi kao vozači? Sad možda je to jedno generalno pitanje, jer svi mislimo da se mi nešto mnogo razlikujemo od, ne znam, evropskih vozača, je li to prvo istina? A eto, onda se vraćam na pitanje, jesmo li mi onda dobri vozači? Jer nešto, ne vjerujem da ti koji zameraju nešto ili to da su to baš oni koji poštuju ograničenja brzine i ne prelazak na punu. Odgovorit ću na to zapravo samo jednom osobinom. Mi smo sebični. Ponašamo se kao da smo sami na putu. Kao da nema nikog ni ispred, ni iza, ni levo, ni desno.
i kad se parkiramo, i kad premo polokružu na raskrsnici, i kad stanemo, samo upalimo sva četiri, samo za minut da stane, mi smo sebični. I kada su svi sebični, imamo haos u kome se nalazimo. Kada bi svako od nas počeo da razmišlja šta ja lično mogu da uradim, a da stvari budu bolje, kako ja sebe da promenim, samo malo, da ne tražim opravdanje onom pored mene, što on nije bolje. Ne, evo ja ću da budem bolje, baš sam briga za njega. Kada je bio sebičan na drugi način, tako što kažem, ja ću da se ponašam odgovornije, onda bi imali jedan talas koji polako pokreće pozitivne promene. Do tada, dok čekamo da bude drugačija policija, da komšija počne se ponaša drugačije, da ovi ili oni promene svoje ponašanje i u tuđem ponašanju imamo opravdanje za sobstveno ponašanje, ništa se neće promeniti. Ja sam BMW instruktor, jedan od samo 80 instruktora sportske vožnje BMW-a na svetu. I moj posao alternativ, alter ego ome medijskom, jeste da učim druge ljude da voze brzo i bezbedno, da budem njihov suvozač. Sa kakvim sam se ljudima vozio, ja onda znam ko je zapravo na putu. Sa koliko samopouzdanja, sa koliko ubeđenosti, ja znam sve. A sa koliko malo realnog znanja, to je neverovatno. I onda kada ljudi jednom dožive da shvate da to što oni radili je naopako, da to ne radi, ne funkcioniše, onda počinju da razmišljaju. Ali, nažalost, ljudi kada to dožive na ulici, onda se to završava posledicama. Na treninzima bezbedne vožnje u Navaku se to radi, na treninzima sportske vožnje sa mnom se to radi. Ljudi shvate šta su posledice njihova ponašanja. Nažalost, mi smo suviše sebični da bismo uopšte počeli da razmišljamo šta su posledice najbezazlenijih stvari. Kao što rekao, samo stanem i upalim sva četiri migavca, evo samo za minut. Evo ovdje ispred naše zgrade, vi ste dolazili i ovako stoje automobili, pa jedan stao samo malo, vi ste se jedva provukli tu. I on će reći, pa dobro, možete da prođete. Pa da, ali ti uzimaš sebi za pravo da uzurpiraš moj prostor. To je problem nas kao vozača. A ne veština upravljanja vozilom, kočenje, dodavanje gasa i tako dalje. Pošto ovdje govorim uvijek o Srbima, kao i onda imamo zablude u istoriji, zablude. Koje su zablude kad je vožnja u pitanju? Šta smo mi to proglasili da može, da umemo, da znamo, a zapravo ne znamo? Ljudi najčešće nisu svesni da limiti, ograničenja koje mi imamo u vožnji nisu mnogo široke. Da se neke situacije vrlo lako i vrlo brzo pretvore u tragične. I pošto ne znaju za tako nešto, ne znaju za posledice koje su moguće, onda se upuštaju u stvari iz kojih ne mogu više da izađu. Mi kažemo brza vožnja opasna. To je istina. Ali ne ubija brzina, nego ubija zapravo manjak obzira prema toj brzini. Ja kada vozim brzo i kada vozim 100 na sat, ja onda znam da je to 4 puta više energije koje moje auto ima nego kad vozim 50 i da meni ne treba duplo više mjesta stane, nego 4 puta više mjesta stane. Pa kad vozim 200, onda mi treba još 4 puta više u odnosu na 100 na sat. Odnosno 4 puta 4, 16 puta više nego u odnosu na 50. Ako sam svestan toga, onda imam obzira prema tome što radim. Nažalost, ljudi ne razmišljaju o vožnji, ne razmišljaju o tome što se događa, nego im je to sve robotizovano. Ok, skrenem, kočim, dodam gaz, tako se kuće autoškoli i gotova stvar. I onda te greške koje se doživljavaju, zapravo ljudi iznenade. Nisu svesni šta. Ja sam imao skoro gospođu jednu koja je bila na treningu, koja vozi vrlo dobar auto, dakle, jedan velike skupih automobila, koja kaže, meni auto proklizao na autoputu Miloš Veliki, on drži u ogradu, ja sam stisnuo na kočnicu, on nije htio da stane. Ne razmišljajući da to što se desilo, desilo samo zbog nenormalno velike brzine, odnosno zbog toga što kada gume više se ne drže za podlogu, kada izgubimo prijanjanje, nijedan od sistema više ne radi. Auto više ne može da im pomogne. Tako da postoje granice. Ali ljudi ne razmišljaju o tom. Spomenuli ste autoškole, što je jedna vrlo zanimljiva tema. Da li su ljudi svesni da kad se završi autoškola, da zapravo tu se ne izlazi kao vozač? To je sad neko moje mišljenje. Nažalost nisu. Nažalost nisu svesni. Da mi zapravo u tim autoškolima učimo da upravljamo vozilom, ne da vozimo to. Evo, da odemo samo na teren koji svi poznaju. Tenis i Novak Đoković. Svi teniseri znaju pravila. Kao što je svi vozači znaju pravila. Trebalo bi da znaju. Ko je bolji teniser? Pa onaj koji je više razmišljao o igri i više trenirao. Tako isto sa vožnjom. Izađem iz autoškole. Država mi je potvrdila da ja znam pravila. Ali mi nije rekla sam dobar vozač. Nije dobar vozač onaj koji poštuje sva pravila. Nego onaj koji je u stanju da izbegne sve tuđe greške i prekrše, da predvidi šta može se desiti u saobraćaju, da razmišlja o mogućim akcijama ostalih učesnika. E, to je dobar vozač. Onaj ko poštuje samo pravila i vozi slepo po pravilima,
on će pre ili kasnije doživjeti jednako saobraćaj nezgoda kao neko ne vozi po pravilima. Ako ne razmišlja o vožnji, ne razmišlja o celini saobraćaja oko sebe, a opet se vraćamo ono što sam rekao, mi smo sebični, ne razmišljamo o drugima, nego samo o sebi. I ne možemo stignemo do nivoa da smo dobri vozači. E sad, svake godine se govori o tome koliko koštaju te autoškole, ali se ne govori mnogo o tome šta su one uradile da bi se, hajde da kažemo, na neki način reformisale, uvele nešto novo, možda nešto izbacile. Da li po vama autoškole u Srbiji, ja sam glupo reći, rade kako treba, rade sigurno po zakonu i uče nas ono što treba, ne znam, pravili to sve, ali da li fali nešto za tu cenu koju se plaća? Da nas nauče nešto novo, da možda nešto ne stavljaju u prvi plan, ono što se možda stavlja? Ako poredimo način na koji smo mi polagali vožnju i način na koji se danas polaže vožnja, mnogo toga uvedeno u novo. Mnogo toga za kvalitetniju edukaciju. Ako ništa drugo, poligon je promenjen drastično, teoretska obuka je postala mnogo detaljnija, obaveznija. Dakle, uradilo se mnogo da vozači koji izađu iz autoškole imaju kompletnije znanje. Da li je cena adekvatna tome? Uvek kada odmerimo kolika je prosečna plata u Srbiji, ne postoji onda cena koja je adekvatna tome. Dakle, definitivno. Ali opet, automobili u Srbiji koštaju isto kao i u Nemačkoj. Benzin košta više manje isto, čak i možda kod nas skuplje. Asfalt za taj poligon košta isto. Izgradnja zgrade, učionica, najam, košta isto. Šta je jeftinije? Ljudi, instruktori. I ako promo na njima da uštedimo još, dobijemo još goru obuku. Dakle, da li je ovo sad skupo? Jeste. Da li može da bude jeftinije? Može, ako učinimo obuku jednostavnijom. Mi smo to nedavno u jednoj misiji objašnjavali. Dakle, ako smanjimo broj časova, ako izbacimo neke celine, onda može da bude jeftinije. Da li to želimo? E, to je rasprava za malo šire društvo. Dakle, to niko od nas ne može da kaže da li to pravi put ili nije. Ali, što je detaljnije, što je kompleksnije, mora biti skuplje. Ali ono što mi je zanimljivo, evo sad kad uzmete, kad pogledate, pošto jasno su označena vozila koja su iz autoškole, tu ćete videti svega. U smislu, od najmodernijih automobila do nekih prosečnih. To jest, da li je dobro, viđao sam kandidate koji polažu u nekim dosta skupim automobilima. Može da se kupi novi Jugo danas? Ili Stojadin? Jel postoji? Pa ne postoji. Pa šta je najjeftiniji auto koji danas možeš se kupiti? Koliko košta najjeftiniji auto na tržištu Srbije? Dobar dan, dobar dan, evo pare, najjeftiniji. Koliko košta? Košta jedno 12 do 15 hiljada evra. Koliko košta Jugo? 3,5. O čemu mi pričamo? Dakle, ne postoji način da imamo ono što smo nekada imali. Ne, mene ovaj drugi, možda ja nisam dobro postavio pitanje. Dakle, vidim da neko polaže, ne znam, na C3-ici nekom. A to je njegov izbor, dakle, ja u autoškolu odem i kažem, hoću novom ili neću novom. Da li ima razlike u onome koji je polagao u automobilu koji je noviji, bolji od onoga koji je polagao, dakle, Zavisi od toga šta će posla da vozi. Dakle, čime ću ja da upravljam kada položim? Ja sam polagao na Jugu i moj prvi auto bio Jugo. Ja sam spreman za saobraćaj. Neko će danas polagati na Audi A3, jer će njegov prvi auto da bude Audi ili Mercedes A-klasa, nebitno. Neko će polagati na Citroenu C3, jer će njegov prvi auto da bude Opel Corsa, nebitno. Dakle, na čemu će posle da se voze? Dakle, to je izbor kandidata. Jeste, ali, dakle, i tu može da se onda napravi loš izbor. Dakle, da on polaže na skupom, dobrom automobilu, a da sutra njegov prvi automobil ne bude ni blizu toga. Da li je ono... Ali nema veze. E pa to, ali, da razjasnimo, da roditelji... Malo pre smo rekli, čemu autoškola služi? Da me nauči ponašanju u saobraćaju, a ne suroj veštini kontrole automobila. Dobro, kako će posle to da nauči? Postoje dva načina, jedan je praksa. Mislim, nije baš da se vežba. Jedan je praksa, dakle da dovoljno vozim oprezno i da polako učim. Drugi su treninzi bezbedne vožnje. Dakle, dođem i prođem jedan put, dva put, tri put, pet puta, u pet godina, nebitno, da bi stekao zaista sigurnost da to što radim, ja zaista znam da radim. Odnosno, da bi prešao granice koje se ne prelaze i video šta je s druge strane. I rekao, okej, ovako moje ponašanje doneće ovakve posledice. I ja sam to video, ja to znam. Ono što Navak radi, 8 godina smo dali besplatnu edukaciju za mlade vozače i tokom tih 8 godina MUP je svake godine dao podatke i svake godine smo dolazili do toga da oni koji su prošli trening bezbedne vožnje u Navaku, 30% manje učestvuju u saobraćajnim nezgodama. Zašto? Jer su svesniji. Nisu vešti, nego su svesniji. Ne žele svi da budu rali vozači. Žele da budu bezbedni. Dakle, nije bitno da li umem da kontrolišem auto na 200 na sat po stranice da idem, ali bitno je da želim da budem bezbedan, da to što uradim zaista budem siguran u to.
Najčešći problem kod nas jeste što nam je samopouzdanje ovoliko, a znanje nam je ovoliko. I zbog ove razlike mi ulazimo u stvari iz kojih ne možemo da izađemo. Zadatak pravog instruktora, zadatak dovoljno prakse roditelja koji će da kontroliše mladog vozača, zadatak treninga bezbedne vožnje, zadatak mnogih jeste da samopouzdanje svedu na realnu meru sa znanjem, onda je ovo bezbedan vozač. Možda je kod nekoga sve ovde, kod nekoga je ovde, ali dok je samopouzdanje, jednako znanju, onda ne ulazimo u problem. Ajde onda da razumijemo i nešto što da su to zablude, neko je to, pa ona priča vozač muško, vozač žensko, jesu li žene zaista toliko lošije? Ne. Da. Znači to je još jedna od urbanih legendi koje... Pitanje je šta ko želi. Dakle, ima ljudi koji žele da prođu sve brzo, da budu žustri, ima ljudi koji žele samo da se prevezu. Dakle, nije im bitno, automobil im nije ljubav, nije im izvor emocije, ima to prevoz. I ako tako posmatramo ljudi, nećemo doći od toga da nisu ni svi vozači isti. Da, ima vozača koji su zbunjeni, ali je to podjednak broj kod žene i kod muškaraca. Ima vozača koji ne znaju da voze, podjednak kojih ima. Muškarac je više u saobraćaju, procentualno. Pa onda možemo da kažu su možda malo manje vidljivi ovi neki, ali zaista ne vidim veliku razliku. Na kraju krajeva, jedan od najbržih vozača na čuvenom Nürburgringu, na stazi Nordschleife, je bila legendana Sabine Schmitz. Žena. Ne postoji muškarac koji je bio brz kao ona. Žena koja učestvovala u reliju, Michel Mouton, koja je vozila fenomenalno pre puno godina. Nema muškaraca koji je bio tako brzo. Evo ja sam sad bio na jednom reliju, ima žensku posadu iz Slovenije. Voze žene, perfektno. Kada im je to bitno? Ali puno nikom je to samo prevoz. I ona priča, napunio sam 18 godina, idem sada polažem i tako dalje. Može sa 17 već. Da. Da li po vama postoji, sad naravno ne postoji zakonsko ograničenje, ali eto, da čovjek do nekih godina nije seo ta kola, nije polagao, da li treba posle nekih godina da to nije za njega, u smislu, već su oslabili refleksi, kraće rečeno, da li postoji po vama neka starosna granica, ko nije do tad položio, nemoj ni da polaže ni onda? Mislim da ne. Dakle, vožnja je nešto što se uči, nešto što se uči kroz praksu, nešto što se uči kroz puno strpljenja. I da li sam ja brži ili sporiji od nekog drugoga, da li ja mogu da reagujem na kraće vremenu ili ne, zaista nije važno za nekog koji će učiti u saobraćaju. Ne idemo na trke, idemo u saobraćaj, idemo da se prevezemo od mesta A do mesta B. Ono što se zapravo ceni jeste mogućnost koncentracije. Dakle, ima ljudi koji su rasijani, koji ne mogu da se saberu. Vožnja to ne trpi. Dakle, ako nisam u stanju da mislim o vožnji i da budem fokusiran na tu aktivnost, nego moj mozak na sve strane, a imam takvih ljudi, takvi ljudi nisu za vožnju, su opasni za sebe i za druge. Ali to je jako teško uloviti, izmeriti i pokazati. To ljudi moraju da prepoznaju već u sebi i da kažu, ok, možda imam dozvolu, ali radije da me neko drugi vozi ili idem prevozom, taksijem, čime god drugim. Ono što ste kroz emisije, pored i kroz Sat patrola ili kroz druge segmente, moglo da se vidi kroz vaše emisije, to je sugestije, dobronamerne kritike za ono što putari jesu radili, nisu radili, ne samo oni, nego uopšte službe koje rade na nivou države i tako dalje. Jeste li imali problema zbog toga posebno, jer ste sve vreme na javnom servisu? Dakle, s jedne strane, opet se vraćam na onu priču, od vas se zahteva određena odgovornost, ali sada vi ukazujete na odgovornost drugih. Da li ste tu imali pritisaka, ono što se danas zove cenzura, autocenzura, ajde da bar o ovome ne pričamo? Cenzure ne, ali pritisaka da. Nekada davno, u početci emisije Sat, država je bila neka drugačija. I postojala neka hijerarhija gde veliki tata kaže malom tati, pa on ispod još manjem tati da nešto mora. I onda su neke sugestije ili neka pravedna zapažanja imala više efekta. Danas organizacija države je malo drugačija, svi smo svedoci toga, i onda neke stvari koje mi kažemo ili na koje ukažemo ne gledaju se uvijek dobronamerno, nego se odjednom traži krivac, odnosno opravdanje. Zašto to ne može biti drugačije? I onda neki ljudi unutar same organizacije podležu tome da vrše pritisak, jer ne bi da oni postradaju, ne bi da oni budu krivi. A ne razmišlja se da to što su mi negde rekli ili pokazali, nismo to radili zle namere, nego smo zaista pokazali argumentom da nešto jeste ili nešto nije, nečeg ima ili nečeg nema. Najbolji primer koji je ne tako davno bio, onaj putokaz kod Kraljeva, da sam ja godinama na svakoj patroli pokazivao, ljudi, ovde fali putokaz za Kraljevo, pa ne zna se gde je Kraljevo, pa nemoguće, i ništa se ni desilo.
I onda sam me došao i postavio table improvizovane. Lepo stavio vezice i to je odjeknulo. A odjeknulo zahvaljujući pomoći kolega, dakle, razni mediji su to podržali i, kaže, i pozicioni i opozicioni, kako bi se to reklo. I to je zaista odjeknulo i onda je počeo pritisak. Ozbiljan pritisak. Na moju veliku sreću, ja sam zvučim kao reklama, ali imali smo Mio kameru u automobilu, dakle, vetrobranska ona kamera, i Mio kamera je nama zapravo, on smo meni lično spasla kožu. Zašto? Jer sam imao snimak kompletne deonice puta. I gde god je neko rekao, da, ali ima tu puto, kada se kaže, nema neke problema, evo snimak, ajde vidim. Ja sam uspio da dokažem da sam u pravu. Danas su putokaze tamo kako treba. Čak i bolje nego što sam ja zamislio da mogu da budu. Da li je preveliki trud uložen zbog, mislim, nije neopravdano. Jeste. Ali hoću da kažem, da li je moguće da se toliko spora ta mašinerija, jer smo se prvo bavili, znači šta on to hoće nama da kaže. A, da mi ne radimo dobro svoj posao. Jedna tabla da se postavi, to nije tako da neko uzme iz fioke, izvuče tablu i zašrafi. Da bi neki putokaz postojao, mora postoji projekat. Projekat mora neko da uradi, mora neko da odobri, da prođe reviziju. Znači, to je birokratija, takav je zakon. Znači, ne može svako da stavi šta hoće, ako poštujemo zakon. Dakle, da budemo tu potpuno jasni. I onda se svi vade na projekat. Pa, po projektu je ovako, kao mi ne možemo, stavimo drugačije. Da bi se pokrenula izrada novog projekta, mora neko dozgo da odobri. I to mora neko da plati. Inženjer neće da radi besplatno. Ko će da potroši pare zbog dve table koje sam ja tražio se stave? Pošto je bio toliko veliki pritisak, a stvar je zapravo nevažna i niko nije kriv suštinski, na kraju se to desilo. Ima koja je mene zvao iz puta Srbije, rekli, e, one tvoje table, idi vidi, stavili smo ti table, da neka ne lajem sad šta je već rečeno, koje, evo ti table. Ove, ali to je bilo benigno skroz. I ima stvari koje nisu bile takve, recimo kad smo bavili tehničkim pregledima, da smo dokazali tehnički pregled ne rade svoj posao, da propisi ne valjaju, da ne postoji valjana državna kontrola toga što ne rade, došli smo u situaciju da iz Ministarstva unutrašnjih poslova nam traže, pišemo demantije, da nam zatvaraju vrata, da nemamo informacije, da nam ništa ne govore, da nas isključuju iz svega, a iz Ministarstva saobraćaja dobijamo pohvale za to što smo radili. Vrlo šizofrena situacija. Ali mi smo od toga istrpili puno. Puno smo istrpili posledica i puno informacija gledalacima nismo mogli da prenesemo. Jesmo odsekli granu na kojoj smo sedeli. Neko je rekao, šta, vi, protiv nas? Klik. Mi nismo ni za ni protiv. Ali smo argumentalno pokazali da nešto ne valja. Međutim, ljudi to shvate kao lični napad i onda dobijemo to što dobijemo. Sad se malo ispeglalo, pa valjda će biti bolje. A kad ukazujete na nepravilnosti koje su u zemljama kroz koje radite, na primjer patrola, nisu Srbija, jer tu bilo problema? Ne. Imali smo samo jedan problem koji nema veze sa tim, sa Grčkom, zato što su me obavestili za ambasadu u jednom trenutku da sam ja misiji koristio pojam Makedonija, ne Severna Makedonija, i da oni zbog toga moraju da mi otkažu gostoprimstvo, odnosno neće da mi daju dozvolu za snimanje. To se ispeglalo i to posle više nije bio problem. Recimo, da. Bilo je neki drugi sitnica, ali recimo u Hrvatskoj su morali da platimo taksu za korišćenje autoputa, odnosno za snimanje na autoputu. Jesu mi, prijavili smo se da idemo da snimamo patrolu. I poštujemo državu koju idemo i obavestimo se nadležne institucije šta ćemo da radimo. Oni nam traže da platimo jer ćemo snimati na autoputu. Mi smo to naravno platili. Ni za šta, ali smo platili. I tako dalje. Ono što je takođe deo vašeg posla koji se ne vidi, ako sam ja dobro to pročitao, vi ste instruktor za vožnju, da objasnite mi, dakle, ajde da pojasnim utolečki. Znam da se tiče obezbeđenja telohranitelja i nekog vozača koji tu vozi auto. Ljudi znaju šta je NAVAK, Nacionalna vozačka akademija. Videli su stazu, videli su na televiziji i tako dalje. Ono što se ne zna jeste da ljudi koji tamo rade kao treneri bezbedne vožnje, ne samo bezbedne, to su ljudi koji sam ja školovao. Za svaku stvar koju nekoga nauče, za svaki program, za svako znanje koje treba da isporuče, postoje knjige. Ja sam godinama pisao knjige, pravio sam uputstva, zna se tačno gde koji čunj stoji, šta se izgovara, kako se rešavaju problemi. Dakle, znanje ne vredi ako nije sistematizovano. Da bi stigli do toga, ja sam prethodno morao da prođem, jedno 10 godina sam potrošio na školovanja razno po čitavom svetu, prvo da bi vidio što su primjeri najbolje prakse, drugo da ako nečemu pričam, ja moram da sam to iskustio jer ne mogu da pametujem o nečemu što nisam ja prethodno probao, da nisam ja bio u ulozi neko koji je đak.
I kroz sve to uspeo sam da dođem do nekih sertifikata, do nekih obuka i do nekih zvanja koje su vrlo nestandardna. Meni je to važno zato što je to moja diploma fakulteta, dakle govorimo o nečemu što je znanje kakvog nema. Između ostalog, bio sam na jednom treningu, dakle na jednoj sertifikaciji koju organizuje nemačka policija zajedno sa BMW-om, koja traje više dana, danju, noću, vozi se sa upotrebom vozila kao oružja, dakle mnogo, mnogo, mnogo naprednih stvari. Kada sam to prošao, ja zapravo sad ne mogu da radim obuke, odnosno treninge vozača obezbeđenja. Dakle, onih ljudi od čije vožnje zavisi nečiji život. To je jedna od stvari. Pomenuo sam malo pre, dakle, ja sam jedini ikada licencirani BMW instruktor sa srpskim pasošem. U regionu ima još samo dva čoveka. Jedan sam 80 BMW instruktora sportske vožnje. Jedini Srbin koji ikad položi za Lotusovu zlatnu licencu. Lotus, vi znamo, čuveni britanski proizvođač. Jedan od šest evaluatora, znači procenitelja kvaliteta McLarenovih javnih treninga. Sad ih ima više, ali to je bilo 2013. godine kad sam to počeo. Znači, gomilu stvari sam prošao učeći ono što moj zanat zapravo treba da bude. Jer ja ne smem da dopustim sebi da kažem nešto i da formiram jedan ceo novi biznis tako što ja mislim da tako treba. Nego moram da prvo priznam da ne znam da bi naučio. E sad, od ovoga svega što ste navrali, razmišljajući onih koji ovo gledaju ili čitaju o ome, ili slušaju samo, zanimaće ih stvarno taj deo oko obezbeđenja. Dakle, šta taj vozač koji učestvuje u obezbeđenju neke ličnosti bi trebalo da zna više i bolje od klasičnog vozača koji... Skratit ćemo to objašnjenje na, u suštini, jednu rečenicu. Taj čovek mora da bude u svakom trenutku potpuno priseban, bez obzira da li je taj auto na boku, na krovu ili izvan puta. Da bi to mogao, mi moramo sve to da mu pokažem. Jedna od vežbi na toj sertifikaciji na kojoj sam bio pre dosta godina je takva da mi moramo da udarimo auto, putsku ogradu, bankinu toliko puta dok se auto ne raspadne. Te brzine koje su od 80 do 120 na sat. Zašto? Zato što ne treba da me više bude briga za automobil. Ne treba da razmišljam u trenutku rešavanja životno opasne situacije šta će biti sa autom. A moram da vladam tim autom. Onaj zvuk lomljave, onaj zvuk izletanja s puta, meni to više nije stres odavno. Ne predstavlja nikakav značaj. Ja tražim rešenje. Zato što čoveka se traži da bude priseban, šta god da se događa. E sad, kako mi stižemo od toga, to je vrlo kompleksna stvar. Ima i dnevnih i noćnih vežbi i pirotehniki i tako dalje. Jer se zna gde je Srbija u tom mestu, dakle... Postoje samo četiri zemlje u Evropi gde se ovakva obuka nudi izvan vojske i policije, Srbije jedno četiri. Mm-hmm. Dobro, pa znači treba da se ponosimo time, da. Apsolutno. Da. Dosta ranije bilo dosta klijenata iz Rusije i to jako lepo funkcionisalo sad. Naravno, u ovom trenutku nema, ali bit će opet. Da, dok smo dolazili ovde, kolega je spomenuo, kaže, gume moraš da pomeneš i sad da ga pitam, jesi to mislio za zimske, letnje ili uopšte gume kao da? Aha, i, evo, kaže da, i u gume. Evo, da onda... Ne vidi se, ne čuje se li tu. Da. Ali stvarno sad, kad god krene to, ajde sada zameniti i onda se pravi i rasprava oko toga, pa nema snega, a mi menjamo gume i... Ajmo da to negde razlučim. Zašto? Ljudi su s jedne strane u pravu. Dakle, ako na putu nema snega, nema poledice, nema vlage koja će posle pretvoriti tu poledicu, bilo koja guma koja je nova je sasvim u redu. Ali kada dođe ovaj period koji je sad pred nama, kako ću ja da znam da li će sutra baš da padne centimetar snega? Da li će baš sutra da padne u minus temperature? Da li ja mogu da otrčim tad da zamenim gume? Ili ću pristati da kad se to desi ne vozim auto, nego idem autobusu? Ako je neko ima koji je toliko svestan i savestan, svaka čast, ne mora da menja guma. Poenta zimskih guma nije da pošto potoj svi zamene, nego da oni koji moraju da voze u trenutku kada je to neophodno budu najbezbedniji mogući. I sad će neko reći, pa da, ali mi smo godine vozili bez zimskih guma. Da, i ja sam vozio, moj jugo nikad nima zimskih guma, nisam znao šta su zimske gume. Pa smo se vozili. Ali nekad smo živjeli u pećini, je li tako? Živjeli smo u kući od blata, pa više ne živimo. Znači, postoji neki iskorak civilizacijski da nam bude malo bolje. I zimske gume, ili čak univerzalne, one all season su, takođe jedan dobar iskorak.
Te all seasons, je li to, ja mislim da one, to je veća rasprava nego da li zimske, da li letnje. Dakle, je li to srednje rešenje koje može da napravi probleme više nego što smo... Ne može napravi probleme, ali ne postoji kompromis koji je dobar. Ne postoji način da uzmemo od oba sveta samo najbolje. Dođe ponešto do onog najgore. Dakle, najbolje rešenje, komplet letnjih, komplet zimskih. Ja sam miran sa tada kompleta najmanje 5 godina ako zaista mnogo vozim auto. Ili više. Komplet univerzalnih, pa imam manje troška na vulkanizera, ne moram da ih zamenim, ono, sezonski, u suštini ne može da traje 5 godina. Jer ja svu kilometražu koju podijem na 2 kompleta, radim se samo s jednim. Tako da će opet kupiti možda 2 kompleta. Samo što ću imati manji stres da sezonski zamenim gume. Eto, to je jedno što ću da uštedim. Ali zimske su uvek bolje od univerzalnih, jer letnje su uvek bolje od univerzalnih u onim uslovima kojima treba da se voze. Ali opet, mnogo ljudi koji ne prelaze veliku kilometražu. Godišnje prevezu 5, 6, 7.000 km. Kad je veliki sneg i ne voze, ali im treba auto se prevezu, pa za njih je to super rešenje. Razumno i jeftino, nemaju brigu, ne traže oni performanse, oni traže samo da se prevezu. To je sasvim dobro rešenje. Prodaja all season guma raste svake godine. Ja mislim da večite veća dilema od Zvezde Partizan je ovaj dizel i benzinci. I sad od duše sad imamo i ove i hibridne i električne, ja više i ne znam to, ali jer i dalje po vama ima tu dileme, ovaj, da li je uopšte ta dilema ikad bila opravdana benzina s dizela? Ljudi imaju naklonost prema jednom ili prema drugom kao neka sekta, da je u pitanju. Dakle, kao da li je iPhone ili je Samsung, ne znam, znači na taj način i sa svi znaju ono najbolje. Ja mislim da je konačni sudija matematika. Koliko kilometara vozim i da li mi se to isplati. Dizel je kao automobil skuplji, skuplje za održavanje, dizel je kao gorivo, već godinama skuplje. Kome se to isplati? Pa samo onome ko toliko mnogo vozi da ta manja potrošnja koja dobije dizela može da ispegla sve od drugo. Ili se isplati nekome ko žele da ima dobar obrtni moment, pa da onim manjim brzinama može lepše da startuje. Sada ovi moderni turbo dizeli zaista fino idu. S druge strane, benzin, jeftinije gorivo, jeftinije auto, jeftinije održavanje, manja osetljivost na loše gorivo, nešto više potroši. Ali i ole modern benzinac ne troši toliko mnogo više nego dizel, nije to kao nekad. I onda je zaista matematika u pitanju. I svako ima neki svoj lični izbor, ako uzme digitalnu ruku. Ako ne uzme, onda će obično biti kao što se sad događa, ljudi kupuju dizel, kako se kaže, po defaultu, kupi odmah, zato što je dizel. I onda posle muka živa, sa popravkama, sa cenom goriva, sa sve muka. A možda nema. Da, sad ste spomenuli nešto loše gorivo. Ima li toga danas? Ja tvrdim da nema. Gorivo u Srbiji, ako se kupuje kod velikih dobavljača, znači ne govorimo o pojedinačnim pumpama negde, je po tolikim nivou kontrole da loše gorivo u smislu sipao sam i pokvario mi se auto, više ne postoji. To se istrebilo odavno. Zato što se sprovode 1000 kontrola godišnje, svaka benzinska pumpa u Srbiji kontrolisana najmanje jednom godišnje, a neki više puta. I da se provuče gorivo koje je toliko loše, šanse su zaista male. Ja znam, gledao sam podatke, sad skoro baš, mislim skoro u septembru, ne tako skoro, koliko je nađeno loših uzoraka. Znači, govorimo o ispod 1%, znači uveliko ispod 1%. Gde može da bude loše gorivo? Na nekim manjim pumpama, po manjim mestima, gde nije toka kontrola, znači to je jedna stvar. Druge strane, može se desiti da ako neko privatno nabavlja, ono, sipam iz bureta, iz kamiona, nabavlja, onda tu može da se desi. Po internim pumpama, mnogi firme imaju svoje interne pumpe, kako tu dolazi gorivo, ko tu šta nameša, tu nema tih kontrola i onda je pitanje šta može se desiti. Znači, tu može. Ali na velikim javnim pumpama, jako teško. Mi smo čak više godina za redom poradili i u automobilima, i novim i polovnim, i u laboratoriji, gorivo koje smo sipali u Srbiji i gorivo koje smo sipali u Mađarskoj. Nema razlike. Da li negde postoji, ja i dan danas evo ponavljam, sad još jedan put, to sam ponovio mnogo puta. Ako neko kaže da ove pumpi je gorivo zbog koga se moj auto pokvario, donesite mi račun da znam kad je kupljen, koja količina i mi idemo u kontrolu te pumpe, nenajavljeno je dobar dan da mi uzmemo uzorak goriva. Ali, ako je dobro gorivo, ispitivanje laboratorije plaća onaj ko je prijavio, ako je loše gorivo, ja plaćam. Da ne bi išao svuda, eto tako samo da proverim. Ali evo, vrlo sam voljan. Samo što nismo tako prije već dobili. I sad će se odmah tu nadovezati pitanje, moraju li ove cene da budu ovakve? Moraju. Moraju zato što država na
pogrešan način odredila kako se računa cena. Pogrešan način za nas, a dobar način za državu. Ne gleda se cena barela nafte, nego se gleda cena gotovog goriva na berzi. Mediteran, Genova. I kako je tamo cena, mi se ponašamo kao da kupujemo gotovo gorivo, kao da nemamo rafineriju. To prija prerađivačima, onima koji imaju svoje rafinerije. Svaka firma koja dovozi ovde gorivo, a da ima svoje rafinerije, njima to veoma prija. S jedne strane, to donosi višu cenu. S druge strane, donosi neku vrstu zaštite. Šta to znači? Mi u trenutku kada ne znamo da li ćemo imati te nafte, nećemo, da li ćemo morati kupiti od ovoga, da ne bi imali veliki šok odjednom, mi smo ovde zaštićeni. Da li je to pošteno? Nije. Ali je tako. I na kraju krajeva, hoćemo 5000 dinara mladima, hoćemo penzionerima veće penzije, hoćemo povećanje u javnom sektoru plata, hoćemo pare koje nismo zaradili, odakle nam? Negde moramo da ih prihodujemo. Pa ja verujem, iako nemam nijedan dokaz za to, ali verujem da je važan deo cele te priče zapravo prihod od goriva, cigareta, alkohola i tako dalje. I još jedna tema koja, ja mislim, je nezabila, to su, mada se vi mnogo ne bavite polovnjacima, ono što sam ja bio, i prosto i ne volite ni da, kada vas neko pita kao ko je dobar polovnjak, vi kažete ja sam više za nov automobil, ali ovo što se dešava na tržištu polovnjaka, skoro sam čitao, kažu da, eto, pašće valjda cena, tako kažu, ako je verovati. Kakvi se automobili voze u Srbiji, ono što vi vidite? Onakve kakve more. Niko ne vozi star auto zato što vole. Mada, imao sam, ja sam ovo izjavio još jedno mesto ranije i onda sam odmah u komentarima dole, ja mog Volvo ne bi nikad prodao i tako dalje. Ok, postoje izuzeci, evo, izvinjam se, ali većina ljudi ne vozi stari auto zato što želi, svi žele da kupe novi i bolji. Auto u Srbiji deo porodice i ljudi će dati posljednji dinar iz kuće samo da imaju dobar auto, jer to je neki način i status, ali i svako čuva svoju porodicu kada je vozi najbolje što može. Nažalost, ono što zarađujemo ne omogućava nam da vozimo automobile koji su skuplji od 3 do 5.000 evra. Većina to kupuje, ostali manjina kupuje nešto drugo. Ali to nema pomoći. Da, čujemo vest sa sajma kao odmah. To je prva vest sajma automobila. Najskuplji automobili prodati odmah. Ali jeste. I, evo, u poslednjih 12 meseci prodate 8 Maybaha u Srbiji. Plaćam porez, registracija, sve. 8 automobila koji su 200.000 evra plus. Poslednjih 12 meseci, odnosno malo prethodni jedan period, pošto sad ovo je zadnji, nije baš najmerodavniji, 30. kusur Porsche 911. 150, 200.000 evra, 250.000 evra. 30. kusur, dakle, automobila, pri čemu još jedno 50 Porsche Cayenne. Znači, mi govorimo da... Sad se svi pitamo ko su ti ljudi. To su ljudi koje vidimo na ulici. Mi govorimo o tome da u Srbiji postoji 10.000 ljudi koji mogu da kupe šta god žele. I postoji 6 miliona i kusur onih koji ne mogu. I onda da, na sajam, kad dođemo prodati najskuplji, da, ta jedan ili ta tri, nebitno, ali nije prodata 333. Tako da to će uvijek biti tako. I za kraj, budućnost automobilizma su i ostale automobila su, koliko ja vidim, laički, ti električni automobili. I pričali smo i pre nego što su se kamere uključile, vi sada baš obrađujete tu temu, skoro ste imali patrolu do Grčke, ili tako, sa električnim automobilom i opet i tu su bile neke kritike zašto sad, ko zna kad će to biti kod nas, to li, zaista, kad ćemo mi biti na tom nivou, pošto vidimo po tržnim centrima, to postoji, punjači postoje, jesmo li mi spremni kao zemlja, kao tržište za to što dolazi? Ta stvar dolazi, nesumnjivo. Hteli mi to ili ne. Kako to znamo? Evropska unija je godinama najavljivala nešto što je sada parlament izglasao. To je gotovo. Sad samo države članice treba pojedinačno da reše kako će sprovedu delo. 2035. Novi automobili koji se prodaju u Evropi moće da idu samo na struju. Tačka. Polovni će da živeti dalje. Pitanje je koje će onda cena biti. Jer će svi želeti da imaju stari automobil, mislim staru tehnologiju koja je još uvek prijemčivija ljudima. Ali do 2035. ima još puno godina, da se razumemo. To je ono, 10% ukupne istorije automobilizma, ali tako nas čeka dotle. Šta će se dotle desiti? Proizvođači pod pritiskom propisa će požuriti da lansiraju automobile koji su već prilagođeni samo tome novom. I novac koji bi bio uložen u razvoj nekih postojećih tehnologija će biti preusmeren na te nove.
I onda će aktuelni modele koje mi sada poznajemo vrlo brzo početi da budu ukidani. Naprosto ih nema. Ne isplate se, niko ih ne podržava, nema para za njih. I mi ćemo tu promenu doživjeti mnogo pre 2035. I to će se odraziti na sve nas na nekoliko načina. S jedne strane, investicije autoindustrije će se ići samo u tom smeru. Pa će se prodavati samo električni automobili ili možda hibridni, instalirat će se samo punjači. Znači, radit će se da novac se upotrebi za to. Druga stvar koja će se desiti, izbor onoga što možemo da kupimo promenit će se bitno. Jer novih polovnjaka neće biti ako nisu na struju. Ok, kupovat ćemo starije, mi tako vozimo staro. Ali ćemo pod pritiskom svega toga, taj talas će se preseliti i ovde. I onda će oni ljudi koji imaju novca, onih 20-30 hiljada koji kupe novo auto, kupit će na struju, jer drugačije neće moći. Mi ćemo kroz par godina doći da ima 100 hiljada automobila na struju. U odnosu na 2 miliona ili 2,5 koliko ih ima na putema kod nas, to nije tako mnogo. Ali ako pogledamo koliko ih je zaista u opticiju, to će već da bude vidljiva stvar. Mi sad imamo zlatnu šansu i zato se mi bavimo tom temom. Ne možda zbog kupaca, nego zbog onih koji treba da kreiraju politiku prema tome. Imamo zlatnu šansu da ne propustimo taj voz i da ne ostanemo poslednji u Evropi. Da ne ostanemo otpad za ono što više niko neće da kupi. Da ne ostanemo, to se narodski kaže, slepi kod očiju. Dakle, mi imamo šansu da prilagodimo svoje propise, da prilagodimo svoju infrastrukturu, da prilagodimo načine koje razmišljamo o saobraćaju, tome da mi preskočimo zapravo sve godine koje smo zaostali i da tu električnu mobilnost prihvatimo i da pokažemo ostatku regiona kako to treba. Na kom primjeru ja zasnijam to? Kineska autoindustrija godinama zaostaje za onom koja se zapada. Ne mogu tehnički da stignu, ulažu oni, ali ne ide to tako lako. Ne može se preskočiti 120 godina iskustva. Sa električnim automobilima odjedno se preskoči sve. To je prilika za reset. I mi ako ispustimo šansu da resetujemo sebe, da ponudimo nove vrste usluga, celu novu industriju da razvijemo, da mi pravimo punjače, da mi pravimo softvere za punjače, da mi to izvozimo negde, da mi trgujemo strujom, ako to ispustimo, onda ćemo opet biti, eto, gde je Evropa, gde smo mi. Sada je šansa da svojom odlukom sebe uvedemo u budućnost. Da ne zakasnimo. Imamo 10 godina pred sobom. Ali ako sad ne pričamo o tome, ako sad ljudi ne nauče šta to znači, niko neće ni imati ideju kako možda može se uključiti u to. Svaki domaćin koji ima dvorište okrenuto ka putu, u teoriji može da montira svoj punjač i da prodaje svoje parking mesto onim bogatim što imaju električne automobile. Gomila IT firmi kod nas, zašto ne bi napravili nove aplikacije koje omogućavaju merenje količine potrošene struje, pametnije načine plaćanja? Zašto mi ne bi izvozili punjače na taj zapad, a ne uvozili od njih? Zašto mi ne bi pravili solarne panele ovde? I tako dalje. Znači, mi želimo da pričamo o toj celoj temi sada, probudimo svest ljudi, da im kažemo koliko tu ima još mogućnosti, koliko ima posla da se uradi. I da pokrenemo one koje mogu da se utrčuju taj posao. Koliko će biti kupaca? Uvek će biti više kupaca polovnih nego novih. Nama je to potpuno jasno. Ali ko što ne gledamo fudbal zato što ćemo ikad zaigrati na svetskom prvenstvu, tako i ne gledamo i zato što ćemo uvek kupiti automobil. Ali ja možda mogu da prodajem semenke na ulazu u stadion. Zašto ne bi tako razmišljali o automobilima? Da. I za kraj, lična vaša misija, koliko još planirate da, ono, mislim, neću da zovem to borba sve trenjačama, ali na neki način, ovaj, koliko gurate ovaj posao, mislim, vi lično, dakle, ne projekat kao projekat, ali vi koliko još, jel imate i dalje tu početnu energiju? Moja velika želja jeste da pokažem svetu da sat nije Mladen, kao što smatram da i sat nije bio Mirko, da je sat mnogo veći od nas dvojice, da su sat svi ljudi koji grade taj brend, ljudi koji učestvuju u pravljenju svega onoga što se tamo može videti, pročitati, čuti i tako dalje. I da onda jednog dana zaista pronađem ljude koji žele da na isti ovaj način posmatraju taj posao i da im dam šansu, da im dam krila. Ja danas, ako bi bio neko ko želi da radi sa nama ovo, ali ko želi da uči, da se školuje, da izgara zajedno sa nama, a ne da on bude direktor, ajmo da ga primimo, ajde da dođe kod nas, ajde da radi, ajde da napravimo nove ljude u ovoj našoj profesiji kvalitetne. Lako je biti poznat, popularan. Svako ko se uslika za YouTube, on može da bude poznat. Ali imati autoritet u tome, e, to je mnogo teško, to se gradi godinama. I imam želju da nađem nekog kome ću to znanje preneti na pravi način, kao što je meni preneseno. I još uvijek imam vremena za to, još sam dovoljno mlad. Kad će se to završiti? Ne znam. Vidjet ćemo.
dok mi ne dosadi. I sad, u stvari, samo možemo da ih pozovemo, jer sad sledi te zimske patrole. Već znate gde idete. Znam, ali ne bih da otkrio. O tome ne možemo da razgovaramo. Da, šalim se. Znamo i to je nešto što pokušamo svaki put da rešimo dovoljno napred, kao što sam objasnio. U ovom trenutku, dok mi sad ovo snijemo, mi još uvek ne znamo gde će biti dovoljno snega. I zimske patrole su mnogo komplikovane za izradu nego letnje, jer je dan kraći. U 3 sata više nema snimanja, a leti možemo do 8 uveče. I zimski patrole su zato mnogo, mnogo komplikovanije u smislu planiranja dugoročno. I mi sad imamo nekoliko opcije, čekamo gde će prvo da padne sneg, tamo idemo. Da, oni čujni sneg koji nas iznenadi u januaru. Da. Hvala puno, Zoran. Nema na čemu.